Više od 13 godina Alfa Univerzitet ima odeljenje u Nišu. Zbog raznih okolnosti često su se selili, a danas su se uselili u nove prostorije u Karadžićevoj ulici u centru grada. Profesori kažu da su zadovoljni, a veruju da će i studenti zbog kvalitetnijih uslova postizati bolje rezultate. Za one koji se još uvek dvoume oko upisa, poručuju da je Alfa Univerzitet poznat, ali i priznat u svetu. Naša diploma je izuzetno vrednovana. Sa našom diplomom možete otići u bilo koju zemlju zapada i ona će vam tamo biti priznata. Bez ikakvih posebnih diferencijalnih ispita ili nekih posebnih nostrifikacija. Otvaranju novih prostorija prisustvovao je i gradonačelnik Niša Zoran Perišić. Inače, taj najstariji privatni univerzitet u Srbiji osnovan je pre 20 godina, a za to vreme prilagođavao se i menjao. Danas je moderna visokoškolska institucija koja posluje u 20 gradova u Srbiji kroz konsultativne centre.